Zubi postaju žuti zbog propadanja trošenja gleđi i fleka. Hrana i piće koje sadrže tanine, poput vina i čaja, mogu da utiču na promenu boje zuba, isto kao i kafa ili tamni gazirani sokovi. Kisela hrana takođe može uticati na to da zubi izgledaju žuto, jer kiselina troši gleđ. Ostanite do kraja i pogledajte 3 prirodne metode za beljenje zuba. Prvi način je izbeljivanje zuba kurkumom. To je jedno prirodno sredstvo za kvalitetno izbeljivanje koje će učiniti zube svetlijim za nekoliko nijansi. Uzmite malo praha kurkume, umočite četku za zube i istrljite, odnosno čistite zube na uobičajen način. Ona leči ranice, sitne pukotine, upalne procese u usnoj duplji i pomaže kod krvarenja desni. Nakon čišćenja nemojte isprati usta odmah, nego ostavite pastu da odstoji nekih 3 do 5 minuta. Za ovo kratko vrijeme kurkuma će učiniti svoje čudo. Potrebno je zatim isprati usta i oprati pastom. Rezultat je vidljiv već nakon prvog puta, ali ukoliko niste u potpunosti zadovoljni, proceduru ponavljajte još jednom, znači u toku te nedelje. Osim što izbeljuje, kurkuma je odličan antiseptik i prirodni antibiotik. Drugi način izbeljivanja je kora od banane. Osim što je banana sama po sebi veoma zdrava, kada je pojedete, uzmite koru od banane pa je isecite i unutrašnjim delom masirajte zube i desni oko 2 minuta. Kalijum, kalcijum, magnezijum i vitamin D koji se nalaze u kori od banane odlični su za zube, a pomažu i u njihovom izbeljivanju. Treći način izbeljivanja je kokosovo ulje. Pranje usta uljem radi uklanjanja nečistoća, bakterija i ostataka hrane se koristi već vekovima. Ovo nije zamena za redovno pranje i korišćenje konca, ali neka istraživanja pokazuju da pranje usta određenim uljima može pomoći kod izbeljivanja zuba. Ja ću koristiti kokosovo ulje jer je najprijatnije, a možete da koristite i suncokretovo kao i susamovo ulje. Nadam se da će vam ovaj video biti od koristi. Puno vas pozdravljam i želim sve najbolje. Ćao!